Dobar dan, pošti gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Između redova. Radni naslov današnje emisije mogao bi biti humanost u borbi protiv siromaštva. A da unišujete kako ima humanih ljudi, pokazala je i nedavna akcija, odnosno održana je utakmica između poznatih Nišlija i filmske ekipe Montevideo i na toj humanitarnoj utakmici prikupljeno je čak 2 tone namirnica, od kojih je napravljeno negde oko 80 paketa za socijalno ugrožene porodice, a ovu akciju organizovala je neformalna grupa pod nazivom Pomoć ugroženim Nišlijama, koja postoji već 2,5 godine. Međutim, u kontinuitetu, dakle ta grupa organizuje humanitarne akcije i već od ponedeljka počinje nova akcija pod radnim naslovom Nedelja humanih za leto bez gladnih. Upravo su ti humani ljudi, odnosno članovi te neformalne grupe, gosti Belimi televizije, Nebojša Ozimić, istoričar, dobro dan, dobrodošli, hvala što ste ovde. Vojko Živković iz Plesa kluba Step, dobro dan, dobrodošli. I Branislav Rađović, gradski većnik, resorno zadužen za socijalna pitanja, dobro dan, dobrodošli. Koji niste grupa, ne znači da nije human. E, ali kao gradski većnik zadužen za socijalna pitanja, kako komentarišete ove akcije njihove? Ovo je sa stanovišta gradskog veća odlična stvar, zato što takve aktivnosti nevladinog sektora i udruženja građana upravo potpunjuju onaj deo koji mi kao javni sektor ne uspemo da popunimo. Jeste vi prisustvovali toj utakmici, ste odali vi neki paket? Tog dana nisam mogao da prisustvujem iz privatnih razloga. To je veliki minus. A s obzirom na to postoji već 2,5 godine, da li ste prisustvovali nekim drugim njihovim akcijama? Ja sam saznao za tu organizaciju upravo povodom te utakmice, za to udruženje. Dobro. Gospodine Ozimiću, šta Nišlije mogu očekivati od ponedeljka? Dakle, to je nedelja humanosti, jel možemo tako da kažemo? Da, pa imali smo u vidu da je kraj sezone rada faktički, tako da smo hteli da našim sugrađanima obezbedimo te neke namirnice za ovaj topli period. I dogovorili smo se sa Studentskim kulturnim centrom, koji je ovog puta generalni pokrovitelj celokupne akcije, da u dvorištu Banovine od ponedeljka do petka imamo akcije sa početkom u 20 časova. Naravno, tu je sad jedan veliki broj učesnika. Znači, generalno kulturno-umetnički program. Kulturno-umetnički program. Znači, ima književnih večera, ima koncerata, ima predstava. Svake večer je program oko 2 sata i tako dalje. Naravno, uvek je, kao i uvek za naše događaje, ulaznica je neki paket hrane, paket, onoliko koliko neko može da donese. Dobro. Gospodine Živkoviću, koga možemo da najavimo od učesnika? Dakle, da li ste već napravili program? Uslovno rečeno, jesmo i nismo. Obzirom da je ideja uopšte za tu akciju krenula od ponedeljka, kako naš narod kaže, na put s prstom, mi smo krenuli u hodu da sklapamo spisak učesnika. Ono što ohrabruje, što daje neki optimizam je to što niko nije rekao ne. Svi ti umetnici iz sveta, plesa, bendovi, pozorišni umetnici, pesnici, kako smo kome ponudili, važi i hoću. Pa tako imamo Jazzbuku, imamo Ligu izuzetnih džentlmena, imamo Deco kvaritelje, Olivera Katića, Abrašević, Crkveno igračko društvo Branko, plesne klubove Swing, Step, Primaveru, Fenix, pesnike gospodina Ozimića, Biljanu Stanojević, Nama, Milicu Vučković, Dalibora Popa, Otvoreni klub, klub orijentalnih plesova Zeina, Ivana Nedović. Znači, u ovom momentu ja se izvinjavam ako nisam sve pobrojao, na kraju krajeva lista i nije zatvorena. Svi smo mi Nišlije, znamo se međusobno, još se to uklapa, ljudi uklapaju svoje druge neke obaveze da bi uzeli učešća. I počela da se povlači priča da nehotice akcija koja je krenula, a sad već hotimice, je ispala kao neki oblik niškog Live Aida, pomoć uživo. Svi su se odazvali u tih 5 dana. Ja verujem da će biti ne samo po 2, nego po 2,5 sata programa. U ta 5 dana biće preko 50-60 učesnika iz raznih sfera. Pevača, glumaca, bendova, plesača, svega. S obzirom na to da ste u prethodnoj akciji sakupili 2 tone namirnica, koliko sada očekujete s obzirom na to da akcija traje 5 dana?
Ne možemo tačno da kažemo koliko očekujemo, zahvaljujući svim tim dobrim ljudima, s početka juna, 2. juna, ta utakmica s Montevideom, čak je nešto brašna, šećera i ostalo preostalo. Pa smo rekli, daj da ne šaljemo ljude na leto, 2 meseca bez hrane, pa ajde jedno, drugo, treće, ja očekujem da smo da se opet neka slična količina tome prikupi. Individualno gledano, ovog puta nemamo neke direktne sponzore, mada je apel da se uključi neko ko želi da se uključi, to je već od strane niških medija baš propraćeno, a verujem da će tek biti event, poziv na Facebooku, će tek krenuti, plakat će tek krenuti od danas ili najdalje sutra. Da. Verujem ista količina. Korporativna odgovornost je inače vrlo zastupljena u svim zemljama Evropske unije. Koliko su ovde u Nišu direktori nekih uspešnih kompanija zainteresovani da upravo na ovakav način pomažu najsiromašnije Nišuje? Ima interesovanje, ali to njihovo interesovanje nije na neki pravi način od strane nas u lokalnoj zajednici kultivisano. To je, to se svodi na ad hoc akcije gde svako od njih procenje ili na osnovu ličnog poznanstva sa ljudima reaguje. Mi smo imali prošle godine, negde avgusta meseca, jednu ideju da kanališemo društvenu odgovornost tih kompanija kroz svojevrstan, ajde ga nazovemo, savet za društvenu odgovornost ili kako god nazvali to telo. To je trebalo da bude potpomognuto od strane USAID-a, cela ta aktivnost, gde bi u stvari ideja celog projekta bila da stalno grad daje neke najvažnije targete u tom trenutku. Znači, ako je trenutno goruće u gradu, to što imamo dosta gladnih ljudi, ajdemo onda sve kompanije, usmeravajte taj novac u tom smeru. Ako sutra bude problem, šta je znam, pijaća voda ili lekovi ili što god, da jednostavno taj novac koji definitivno nije preveliki, ali ga ima, na pravi način usmerimo. Nažalost, to je stalo, nismo uspeli u toj aktivnosti i koliko ja vidim, još uvijek se u našem gradu društvena odgovornost kompanija svodi na lične kontakte, na lična poznanstva i na konkretne slučajeve. Možda treba poraditi na tome kasnije, ali definitivno u situaciji kada imamo preveliku socijalu, previše ljudi na teretu centra socijalne rade, kada imamo prevelike potrebe, pogotovo u pogledu ishrane tih svih ljudi, ne treba ni jednu takvu aktivnost putavati. Ne vidim šta bi to moglo se uraditi, a da bude loše. Svaka takva aktivnost je korisna. Kako iskustvo imate vi sa direktorima kompanija? Da li su se odazvali vaše akcije? Pa ovako, od kako smo god tražili pomoć, ovo je dobili smo. U manjoj ili većoj meri. Ali niko nam nije rekao ne mogu, neću ili tako dalje. Po prirodi stvari mi smo upućeni na institucije koje se bave kulturom, čiji je profil kultura. I tu su nam zaista verni pratioci Studentski kulturni centar, Niški kulturni centar, u skoro svim akcijama koje smo imali. Naravno, lična poznanstva kao i uvek završavaju posao. Za jedan ozbiljniji sistem je potrebno i ozbiljnije vreme i sa manje tenzija. Tako da mislim da Nišlije prepoznaju situaciju i na nju primereno reaguju. Ja bih samo ovom prilikom pozvao predsednike opština, odnosno opštine, da se pronađu u ovoj akciji koju sada imamo u Banovini. Neka nas u skoro svim akcijama prati opština Medijana. Ona će biti pokrovitelj jedne večeri. Neka svaka opština sa određenom svotom hrane bude donator jedne večeri i opet ćemo skupiti te 2 tone koliko smo za Montevideo. Nije to mnogo, a za stanovnike Niša, bar one o kojima mi brinemo, jeste. A da li je mnogo siromašnih u Nišu prema vašim saznanjima i na koji način pravite selekciju, kome ćete dodeliti te pakete i kakve su reakcije na terenu? Ovako, kada smo osnovali grupu, najpre smo, svako od nas ima u svom komšiluku, nažalost, makar jedan slučaj koji zna. Pa smo onda išli kod ljudi i videli da li su iscrpili sve mogućnosti i nekakve pravne pomoći ili socijalne sistema, ukoliko jesu, ukoliko, a i dalje nemaju, stavljali smo ih na listu. Lista se onda pravila po prioritetima. Nažalost, ta lista se, kako mi trajemo, evo 2-3 godine već, ona se samo se povećava. Ljudi sa zahvalnošću primaju to što im se donese. Dešavalo nam se da
u 5-6 ili slučajeva ona radosna vez da dođe, pozovemo ljudi, oni kažu neka hvala, umeđu vremenu se neko iz porodice zaposlio i sada već mogu drugačije da žive. Da li to znači da su u pitanju porodice u kojima bukvalno niko ne radi? Da. Porodice... Da. To, grozno je, znate, kada imate u Nišu vrlo visok procenat ljudi, to gospodin Ranđelović sigurno bolje zna, koji žive ispod crte pristojnosti. Znači, bukvalno gladuju. No, veliki je broj tih ljudi. Nažalost, mi ne možemo svima da pomognemo. Do mnogih ljudi dolazimo sarađujući sa opštinama, jer oni imaju, naravno, ono, kojim je šta traži, oni imaju uvid u stanje na svojoj teritoriji. Pretpostavljam da opštine imaju te spiskove. Da, da, da. Tako da onda u nekoj sadejstvu sa njima ažuriramo i naše spiskove i pokušavamo koliko god možemo da što veći broj tih ljudi opskrbimo. S obzirom na to da i sami ste rekli da su to ljudi koji su izgubili posao ili koji prosto nisu uspeli da se zaposle jer je ogroman broj onih koji se trenutno nalaze na tržištu rada. Kada ih pitate da li su mogli da ostvare pravo na socijalnu pomoć, šta oni kažu? Uglavnom nisu mogli. Iz kog razloga? Razlozi su zaista vrlo širok pojas tih razloga. Uglavnom je to priča da je neko primao neku pomoć pa je onda ukinuta rešenjem nekim tim i tim. Ljudi više ne znaju kod koga da kucaju na vrata. Ima tu razloga, ja se izvinjavam što upadu reč, mi smo nekad bili velika Jugoslavija, mnogi ljudi žive decenijama u Nišu, ali su rođeni negde u Hrvatskoj ili gde. Od nekog trebaju da izvade dokumenta koje u ovom momentu ne mogu da izvade da bi stekli pravo na tu socijalnu pomoć ili je mnogo velika procedura. Ne bi u ovom momentu apostrofirao niko kao odgovornog. Činjenica da je stanje nemanja. Nemanja je u državi, u društvu i svugde. E sad, mi samo pokušavamo, srećemo na ulici ljude koji čeprkaju po kantama. Čeprkaju po kantama jer nemaju. Ali igrom slučaja i nalaze. Dakle, ima neko ko i baca. E, ajde sad, kako kažem, ja to umim da kažem da taj špil karata malo drugačije promešamo. Mi u ovoj grupi smo na neki način spone između tih građana, socijalno ugroženih korisnika i nekoga ko je u izvršnoj vlasti, jer dozvolite, neće većnik da ide i popisuje ljude ko će prka po kanti. Nego se oni nama jave, na neki način mi imamo neke spiskove naše preko opština, pa eto tako malo, kako ja kažem, da prepakujemo te špil karata, da vidimo šta i gde može. I da se ja nadovežem na ovu priču, zaista opštine treba da imaju tu ključnu ulogu, jer u Centru za socijalni rad su evidentirani ljudi koji su se javili tu. Ili koji su došli do mene ili do veća i jednostavno nekim kanalom došli. Ili stekli pravo na pomoć ili su odbijeni iz nekih razloga. I tu postoji evidencija. Međutim, postoji još dobar broj naših sugrađana, pogotovo u rubnim područjima, koji možda i ne znaju da imaju pravo na neku od socijalnih pomoća, a žive ispod ruba siromaštva. I tu je velika uloga sad gradskih opština, da one praktično svaka na svojoj teritoriji ima bolju evidenciju, preciznu evidenciju, zato je ova saradnja po meni sasvim razumljiva, kao što imate sa Medijanom, da razvijete i sa ostalim opštinama. Da, ali sada se postavi krucijalno pitanje, ta socijalna pomoć, da li može da podmiri elementarne stvari, s obzirom na to da ona iznosi negde oko 8.000 dinara za jednu osobu? Ne, ja se to slažem da je to sasvim malo, to je u ovom trenutku u granicama rastegljivosti našeg budžeta. Da je sreće da živimo u bogatijem društvu, imali bi više para, ali imajte u vidu da su sva ta davanja praktično davanje iz budžeta, to nije novac koji se okrene na neki način pa se toga vrati kao što je novac koji se investira u proizvodnju. Jasno. I to je velika stvar kad javni sektor odvaja novac. Slično smo pričali pre mesec dana oko narodnih kuhinja. To su programi koji odlače veliku količinu para iz budžeta, ali gde javni sektor pokazuje svoju odgovornost prema najsiromašnijim sugrađanima. Ali kada govorimo upravo o odgovornosti gradske vlasti prema najsiromašnijim sugrađanima, od 1. juna počela je Narodna kuhinja da deli tople obroke. Vi ste pre toga imali 10.000 korisnika koji su uzimali te pakete. Sada kažete 3.000 i vi ste u intervju za jedan internet portal rekli da ćemo mi sada na ovaj način taj broj svesti na normalni okvir. Tako ste se izrazili. Čini mi se, možemo li mi govoriti da je svega 3.000, evo,
i gospodin Ozimić i Živković rekli su da je veliki broj onih koji zaista nemaju šta da jedu. Nažalost, ja bih volio da nemamo ni tih 3.500, da imamo još manje, ali i tačno ste rekli, ima ljudi koji nisu na tom spisku narodne kuhinje, a koje će udruženje poput ovog udruženja otkriti na neki način. Možda ljudi ne žele da se jave ili im ispod nivoa, ne kažemo, dostojanstva da se jave. Ali ako krenemo, razumem, ali moram da vas prekinem, ako krenemo od nekih elementarnih podataka koje iznosi Ministarstvo za rad i socijalnu politiku, a to je da u Srbiji živi 10% građana ispod apsolutne linije siromaštva. Ako prenesemo taj procenat na grad Niš, onda zaključujemo da negde oko 30.000 ljudi živi ispod apsolutne linije siromaštva. Možemo li onda tih 30.000 uporediti sa 3.000 koliko prima topli obrok? Kad se kaže ispod linije siromaštva, misli se ne samo u... Jednostavno, oni nisu pokriveni samo kroz taj jedan program. Ima više linije, kao što i znate, više linije socijalne zaštite i tih 10%, nažalost 10% naše stanovništva ostvaruje te svoje prinadležnosti kroz razne vidove. Znači, verovatno ima ljudi koji tamo i prime narodnu kuhinju i prime jednokratnu pomoć ili mesečnu pomoć. Ima ljudi koji to svoje siromaštvo jednostavno kroz neki drugi vid socijalne zaštite ostvaruju. Ne možemo baš tako da preslikamo, jer to je bilo strašno kad bi Niš bio grad sa 30.000 ljudi nakazano. Ne toliko strašno, isto strašno je bilo za lokalni budžet kako bi to izdržao, ali je strašno ljudski ovako... Da, jer u ovom slučaju trebaće vam 56 miliona, toliko se izdvojilo, je li tako? Da, onda bismo imali 560 miliona, tako onda bi sam novac za socijalu koji se odvaja išao praktično samo za narodne kuhinje. Nije baš to tako jednostavno preslikati. Imate grade u Srbiji gde je broj ljudi koji su nakazano dosta procentiva manje nego što je to u Nišu. Nažalost, mi isto vučemo nasljeđe iz prethodnog perioda, što ni malo ne opravdava ovu sad situaciju. I gledamo, barem ja mogu da govorim za ovaj period od kada sam ja na ovoj poziciji, da gledamo kroz razne aktivnosti, da ipak taj socijalni deo kanališemo u neke normalne okvire i da tu najstrašnije bi bilo kad bi 30.000 ljudi dobilo pravo na to, a da im posle toga 6-7 meseci ne bude distribuirana recimo narodna kuhinja. Tako da, ajdemo u granicama svojih mogućnosti. Kako su trenutno? Kako objašnjate to da recimo u Nišu nisu zaživale SOS prodavnice, za razliku od nekih drugih gradova, pa recimo imamo informaciju da su u Pirotu deli siromašnim građanima hleb, da privatni pekari dele hleb? To je u okviru one društvene odgovornosti privatnih kompanija, ako možemo pekaru da zove privatna kompanija. Ja ne vidim šta je tu loše što je on to uradio, jednostavno takve situacije bili kod nas ovdje u Nišu. I takve aktivnosti su deo odgovornosti onih koji imaju prema onima koji nemaju. Da, da. Govorite o klopa za posle, za poneti. Jeste. Da, to je akcija. Pa znate, to već nije u domenu, ja bih rekao da to nije u domenu niti naše grupe, niti izvršne vlasti, niti gradskog većnika. To je samostalna inicijativa ovih ili onih privatnika koji su pronašli sebe i neki svoj motiv, možda i poslovni ili humani, ili nisu pronašli. U nekom gradu jesu, u nekom nisu. Dovoljno je da se pet pekara sastavi, kažu, ej, ono naše, ej, brate, ajde da uradimo tako, tako, urade ili ne urade. Mi smo se susretili sa nekim drugim situacijama, ne znam da li je to uputno u ovom momentu, gospodin Ozimić zna za situaciju u Prokuplju. Da, priči. Situaciju u Prokuplju, pozvali su nas nekoliko iz pomoći ugroženih Nišlija da odemo, da im kažemo kako mi to radimo, jer za razliku od Niša oni još imaju mesne zajednice i kako sam ja shvatio, ispravite me ako grešim, kod njih taj odsek mesnih zajednica služi za uhlebljenje ko je gde zagubio posao. Imaju možda dvostruko, trostruko veći broj zaposlenih koji ne rade adekvatne stvari, ali sa druge strane imaju 25 miliona dinara sredstava za socijalu i za ta i takva davanja. Oni samo ne znaju kako da evidentiraju te ljude i kako da im raspodele. Pa prosto, te ljude koje imate u tom sekretarijatu za mesne zajednice ili kako već, pošaljite ih na teren, pošaljite ih na teren, neka dođe do mesnih zajednica, neka dođe do opštine i onda ćemo dobiti, možda i 30 ljudi, kako vi Dušice kažete, ali kako mi da dođemo do njih? Bez obzira da li grada im pomogne ili mi iz grupe, kako da znamo da su to oni? Možda je tu odgovornost vas medija. Ne, ja nisam rekla da je 30.000. Ja sam samo pravila paralelu, dakle, između apsolutne linije siromaštva. Možda je tu odgovornost vas medija da ih pozovete da se jave ovde ili onde
svi gledaju televiziju. Da, ali evo, pogledat ćemo sada jedan prilog. Dakle, u Srbiji ima oko 200.000 glade dece, a prema podacima vladinog tima za smanjenje siromaštva broj gladnih mališana već iz godinu u godinu. Gledamo prilog. U Srbiji ima oko 200.000 gladne dece, a prema podacima vladinog tima za smanjenje siromaštva broj gladnih mališana veći je iz godine u godinu. Ispod apsolutne linije siromaštva u Srbiji živi gotovo 10% stanovništva. Redovi, bar za jedan siguran obrok u narodnim kuhinjama, sve su duži. Ove godine broj gladne dece veći je u odnosu na prošlu godinu za čak 1000. Statistika kaže da su najsiromašnija deca mlađe od 13 godina iz porodica čiji roditelji nemaju završenu osnovnu školu. Kriza se, nažalost, proširila i na druge kategorije stanovništva. To su uglavnom deca iz porodica čiji su roditelji ostali bez posla i koji nisu bili u mogućnosti da obezbede minimum sredstava za funkcionisanje svoje porodice, kaže Vesna Milenović iz Crvenog krsta Srbije. Prema njenim rečima, podaci pokazuju da su Južna Srbija i Jugoistočna Srbija sa najvećim problemima siromaštva, a da je za efikasniju podršku neophodna reforma socijalnog sistema. Zabrinjava podatak da u 30.000 korisnika narodnih kuhinja svako treće je dete. Najveća nezaposlenost u Evropi je upravo u Srbiji. Ljudi su osiromašili do krajnjih granica izdržljivosti. Sramota je što u našoj zemlji ima toliko gladne dece. Apsurdno je da se mi deklarativno promovišemo kao poljoprivredna država, a u stvari to nismo. Imamo sve uslove da agrar radi kako treba i da ne brinemo, ali ništa ne radimo po tom pitanju, kaže ekonomista Vladana Hamović. Stručnjaci podsećaju da put do boljih životnih uslova vodi preko boljeg obrazovanja i zato nije utešno što gotovo 80.000 dece školskog uzrasta ne ide u školu. Gospodine Ozimiću, kako je nastala ova neformalna grupa i koliko za sad ima članova? Grupa je nastala tako što sam ja nešto, trebali su neki podaci vezani za Niš i na Google sam ukucao grad Niš sam. I za taj dan su bile dve vesti. Prva, čerka i majka u kontejneru žive na Buljoj pijaci. I druga je bila da je sveštenik Ivan Cvetković odneo humanitarnu pomoć jednoj teško ugroženoj porodici. Ja sam neki građanin Niša i to me baš pogodilo. I na Facebooku sam napravio tu grupu. Nisam očekivao, zaista nisam očekivao ovakav odziv. Vrlo brzo su se ljudi odazvali, počele su akcije i onda smo razmišljali šta možemo da radimo. Mi ljudi koji se bavimo tom nekom vrstom umetnosti, uglavnom je ona teško naplativa. Znači, novcem se ništa tu ne može da uradi. I onda smo, da bi sve bilo čisto i jasno, se dogovorili da to bude zapravo ulaznica uvek onoliko koliko neko može da donese i da ostavi. A mi pravimo program. I sada grupa ima oko 1300 članova sa tendencijom uvećanja. Naravno, nisu svi u toj meri aktivni, ali većina njih jeste. I mi smo zadovoljni načinom kako do sada radimo, ali nismo zadovoljni zato što još uvek postojimo. Znate, jer nadamo se svaki, kada slavimo rođendan, nadamo se da nam je to poslednje. Boga mi, posećete vi još nekoliko godina sigurno, najmanje. Pa iz... Teška ekonomska kriza. Iz onoga što sam imao prilike da vidim, ja sam stekao utisak da Niš i ceo taj južni deo Srbije tone kao Atlantida. Znači, imam takav utisak i taj utisak mi je nepomeriv već 3 godine. Imate utisak da je sve veći broj siromašnih. Da je sve veći jaz između onih kojima je potrebno, preko potrebno hrana, znači ono najelementarnije, i onih koji to imaju. I da je sve veći broj tih kojima je potrebna hrana, znači ono najelementarnije. I da je sve teže njih ažurirati. A ne vidim mogućnost, bez obzira na priče o zapošljavanju ljudi i tako dalje, ne vidim da se to nešto drastičnije pomera. Naravno, takvo je vreme i takva je situacija u kojoj živimo. Živimo u državi koja je obremenjena različitim problemima, pa se to i reflektuje na svakodnevnog čoveka. E sad, ja bih samo voleo da političari iz gradske vlasti, među kojima je gospodin Ranđelović, dolaze na naše akcije.
Zato što oni predstavljaju ljude koji su glasali za njih. Da donesu tu neku kesu i da prisustvuju našim akcijama. Da ljudi koji su glasali za njih vide da nisu bacili glas. Da ne dođu da se slikaju. Da budu obični građani te večeri, da sednu na svoje stolice i da odgledaju to što smo im mi priredili. Samo tako oni vrše svoju funkciju. Malo drugačije to izgleda. Moguće je da u gradskoj kasi nema dovoljno da bi većni Karanđelović izdvojio u ime grada određena sredstva. Moguće i nema jer je tako vreme, ali građanin Ranđelović je već nešto drugo. Ako nema, barem da vidimo da smo zajedno i u tome što nema. Da čujemo što kaže građanin Ranđelović. Sasvim se slažem, nažalost, u velikoj meri se slažem i s onim što je Nebojša govorio o svom utisku o jugu Srbije. Zaista i ja imam taj utisak da ne ide sve onako kako treba i da ćemo imati još puno posla i za nas iz javnog sektora koji se bavaju socijalom, a i za udruženje kao što je ovo o kome danas pričamo. Ostaje nada, ostaje dobra volja da se borimo svi zajedno i da se nadamo da ćemo vremenom izlaziti iz ove situacije. Smanjiti siromaštvo. Hvala vam puno na gostovanju u današnjoj emisiji. Isteklo nam je vreme. Za moj izgled, poštovani gledaoci, danas se pobrinuo Butik Flama koji se nalazi u Voždovoj ulici broj 13. Ostanite i dalje uz program Belimi televizije. Prijetno.